I opet idemo u to takmičenje. Ovo je drugi dan. I da, evo ga naš auto. I evo ga naš auto. Pa to je naš auto i ulazimo unutra i krećemo. Inače, sada već radi se malo ozbiljnim. Ovako, danas mi je bitno ovako ovo takmičenje, zato što ovaj dan mi je mnogo bitniji nego prošli. Zato što mi je danas i 2x2 i 3x3, a kod meni nije bitan 3x3, za 2x2 kontor, meni je bitan ipak to. Stvarno jako čudno. Svako je bitno. Bitan i 3x3, 2x2. I da krenemo. Jesam spremni za nove rekorde. Ja, polodijan testa.